Gospodine Dukiću, sjećam se kad ste došli, kad je sve to počelo. Pa, Boga mi, ja sam računao skoro negde 70 treninga ste uradili, odigrali 7 utakmica i eto, stigli smo na korak do početka prvenstva. Kako sam ja prošli put razgovor rekao, više ništa nije isto. Atmosfera u oči utakmice je uvek poznata, sad ste imali sastanak s igračima. Šta vidite na njihovim licima? Pa da vam kažem, mi uobičajeno nije to bio sastanak, mi obično pre svaki trening imamo mali sastanak i objasnimo trening šta se radi, ali ovo što ste rekli da smo odradili preko 70 treninga, ne, mi smo odradili do ovog momenta 35 treninga sa 7 utakmica i 7 slobodnih dana. Mislim da dočekujemo prvenstvo spremni i da ako budemo ušli u prvenstvo onako kako treba da uđemo, kako smo ušli u onih prvih 5 utakmica ili bolje rečeno 3, one koje smo igrali protiv Sinđelića, Napretka u Kruševcu i protiv ove bugarske ekipe, ako tako budemo ušli, mislim da neće biti problema. Poslednje 2 utakmice koje smo igrali, možda se tu osjetili smo malo neko zasićenje, možda smo malo više poletjeli, ali jednostavno mislim da je dobra atmosfera, da su igrači spremni, da su motivisani, da su koncentrisani i mislim da bez obzira prva kola su uvijek teška, ali ja mislim da mi imamo i kvalitet i da imamo kvalitet, imamo snagu da napravimo dobar rezultat. Da li imate na raspolaganju sve ono što vam je potrebno za subotu? Naravno, svi igrači su, igrački kadar je kompletan, svi su zdravi, svi konkurišu za tim, tako da ima još tu nekih nedoumica, ali riješit ćemo ih danas, jutra, tako da jednostavno spremni smo potpuno i mislim da ćemo ući kompletni u prvenstvo. Ono što je možda i najvažnije i najbitnije, da smo prošli pripremni period sa nekim malim sitnim povredama mehaničkim i da su igrači zdravi i da su spremni. Malo pre što ste rekli, te prve utakmice, opipavanje pulsa, ne znaju se ekipe, dobro pratili ste koje gde došli i tako dalje, ali si ipak ne znaju ekipe. Pretpostavljeno ste prikupili određene podatke o protivniku. Pa naravno da smo prikupili podatke o protivniku i da smo dobili sve informacije koje su nama potrebne. Ovo što sam ja do sada vidio, 4-5 ekipa protiv kojih smo igrali i to što sam gledao, mislim da će liga biti dosta izjednačena, da ima tu i Novajlija, ali svi timovi su se pojačali. Mislim da će presuditi u ovom momentu da razlika neka velika nije u kvalitetu igračkom. Znači, to je neko moje mišljenje, da tim koji izađe koncentrisan maksimalno, koji bude borben, koji bude ispoštovao zahtjeve koji budu treneri pred njih postavili i koji bude više želio i htio pobjeda, će dolaziti do bodova. Vrlo mali broj timova može da kaže da su kvalitetniji od drugih. Ipak ova liga je dosta teška. Ja mislim da je dosta teška, da se tu dosta ekipa i poznaje. Tako da mislim da će biti liga interesantna, a naravno nadam se da ćemo mi biti dobri i ispuniti očekivanja koja se od nas traži. Ja vam želim sreću, bit će i to potrebno. U subotu je ta prva utakmica i nadam se da će stići dobre vesti. Hvala vam na lijepim željama. Mislim da bez sreće jednostavno sreću morate imati. Ona je jedan od faktora koji je važan, ali ne možemo se samo uzdati na sreću. Znači, na ono što smo radili i na naš kvalitet, i ima tu još faktora koji utiču, ali ne treba se obazirati na to. Mi znamo šta hoćemo i šta je nama cilj, tako da jednostavno, ali naravno da je sreća poželjna.